odavde kreće. Da, da, pa odmah tu se ulica. Nada je bio jedan stoj presvučen, sad je. Pa u završnoj fazi treba da, evo tu su izbetonirali i ove rigole sa strane, to nije bilo prekida. Ja sam očekivao problem s ovim stenama bočnim, ali na sreću nije došlo do toga. Ovo je ozbiljan put, širok, da, da, sa ivičnicima. E pa takavina tamo treba bude, znači to je ta širina, 5 do 5,5 metra. Eto dakle.